Danas pričamo o jednoj jako važnoj temi, a to su biljke koje mogu da nam pomognu kada je u pitanju osteoporoza. Vi znate da možete uvek da mi postavljate pitanja što u komentarima, što na društvenim mrežama, na Facebooku, na Instagramu, što mailom, i vi to stvarno često radite. I veliki broj pitanja koje sam dobio vezan je upravo za osteoporozu. Danas ćemo da pokažemo nekoliko stvari. Prvo, napravit ćemo jedan veoma efikasan i jako ukusan med sa različitim vrstama semenki, koji toplo preporučujem svima koji pate od ove bolesti ili su predisponirani na nju. Pričat ćemo o tome detaljnije. Naravno, daćemo i recepte za biljke koje mogu da pomognu kada je osteoporoza u pitanju, ali naravno, jako važna stvar kada je ova tema u pitanju je fizička aktivnost i zato je moja gošća danas u ovom videu Jasna Đokić. Jasna, ćao. Ćao. Jasna je fitness trener i ona će da nam pomogne i da nam objasni neke jednostavne vežbe koje svi moramo uvesti u dnevnu rutinu ukoliko se suočavamo sa ovim problemom ili postoji mogućnost da nas ovaj problem zakači. E sad, Jasna, ovako, ti mi reci malo nešto o sebi. Ti imaš svoj YouTube kanal, svoj Instagram profil, Facebook profil, kako se oni zovu? Pa sve je krenulo, ajde da kažemo, na online-u preko Facebook grupe, online fitness studio Jasna Đokić, gde je besplatna grupa, svi koji žele, ajde da kažemo, da plate članarinu i da vežbaju pod nadzorom sve vreme, onda idu u grupu Queen Team. Takođe tu je i Instagram profil Jasna Đokić Fitness i YouTube kanal. Kanal, divno. Ovako, ja sam hteo obavezno da danas imam nekog ko se bavi profesionalno fizičkom aktivnošću, zato što je, kada je u pitanju lečenje biljkama i uopšte bilo koja alternativna terapija, jako važna sinergija. Dakle, vrlo često ljudi me pitaju, to posebno važi za hemoroide, koji čaj da koristim, to ne pitaju čak ni koji čaj, nego koji melem da koristim, i onda kada im ja kažem da treba da se pije čaj, i to sa ovom biljkom ovde, slanenim semenom, da mora da se menja način ishrane, onda su oni, pa jao, pa ne znam, pa kako sad bez toga, ali zapravo ništa ne može da se desi ukoliko kompletno ne promenite svoj način života, mora nekoliko stvari da se uvede, i nekoliko stvari da se izvede. To obavezno. Tako da danas ćemo da pravimo ovaj med sa semenkama i meni je jako zanimljivo, ovaj recept nije moj, ovaj recept sam dobio od jedne žene koja je bila tvoja koleginica. Ona je imala, kad sam je ja upoznao, ona je imala 65 godina i bila je tad instruktorka joge i ona je imala osteoporozu. Dolazila je u firmu koju sam ja tad radio, koja se bavila destilacijom etarskih ulja na masažu i ona mi je otkrila ovaj recept koji je vrlo efikasan. I ona je sebi pomogla, dakle, iz prve ruke je stvar. To su različite vrste semenki. Mi ovde imamo susam, ovo je laneno seme, ovo je orah, svima poznat, ovo je sirova bundevina golica. Ljudi koji redovno prate kanal Snaga bilja imaju poseban video koji se bavi bundevom i semenkama bundeve i uljem bundeve, koje je posebno dobro za muškarce, sadrži jako puno cinka, preporučuje se ljudima koji imaju benignu hiperplaziju prostate. A ovo je sirovi suncokret, takođe jedna fantastična biljka koju ćemo danas iskoristiti. Šta je važno? Kada je osteoporoza u pitanju, to je bolest koja pogađa mnogo više žene nego muškarce. I zapravo svaka četvrta žena starija od 65 godina, ne znam da li znaš, ali ima simptome osteoporoze. I posebno su osetljive žene koje su te mršave konstitucije. To je zapravo bolest koja je vrlo podmukla, ali nema nikakav simptom. A vaša gustina kostiju se menja, vrlo lako dolazi do fraktura, do lomova i onda je jako važna prevencija. Naravno da za čvrstinu kostiju je važan kalcijum, ali važni su i drugi mikronutrijenti, prvenstveno cink koji smo pominjali, zato bundeva se ovde i koristi, onda tu je selen, onda tu je bor koji je jako važan mikronutrijent. Recimo, jako je važan silicijum i zbog toga je ovde Rastavić danas. Pričali smo i o Rastaviću na kanalu Snaga bilja, Equisetum arvense. Ovo je najbolji prirodni izvor silicijuma, jako dobar za kvalitet noktiju, kose, zuba i tako dalje. I mi ćemo, generalno ja sam ovaj njen recept malo izmenio, da te uvedem u priču. Ona je ovo sve mlela, ove semenke, i stavljala u jogurt i koristila kao doručak. E sad mi ćemo da radimo drugu stvar, mi ćemo to da pomešamo sa medom, zato što je med prirodni konzervans, jer kada se ove semenke samelju, one mnogo lakše užegnu. Posebno to važi za lan,
koja je ovde. Lan je inače jedan od najboljih prirodnih izvora omega-3 nezasićenih masnih kiselina i tako dalje, ali kada se samelje, on vrlo brzo užegne. Tako da mi ćemo da danas napravimo jednu manju količinu, pomešamo sa medom i to može da se uzima kao efikasna preventiva osteoporozi, ali je vrlo efikasno i dobro za ljude koji treniraju, sportiste pre treninga, da uzme jednu kašiku toga, ali pravi energy booster. E sad ne znam da li sam ikad duže pričao, a da moj sagovornik ćuti. Reci mi, šta ti koristiš pre treninga i uopšte koliko je ishrana važna u životu profesionalnog trenera? Kao što bi rekli, pogrešnu osobu pitaš. Dobro. Šalim se. Ja sam, pored toga što sam fitness trener, ajde kažemo, ovaj prvi deo dana sam jedna potpuno obična mama i žena, supruga, koja sedi od 9 do 5 u kancelariji i sad trenutno radim od kuće i jako mi je teško da baš ono sve ispoštujem, ajde kažem što savjetujem i svojim klijentima, kako bi baš trebalo. Tako da jednostavno ono što ja izdvajam, da uzimam obavezno kašiku meda, to mi je nešto što ono podigne ujutru, da to razmutim, vodu sa limunom, to je nešto što ono kroz dan, a pre treninga nemam neku rutinu koju uzimam, zato što jako kasno imam trening, oko 9 uveče, koji radim, idem u fitness centar, dok kada radim treninge online, uglavnom dosta asistiram i to, tako da generalno nemam sad neku baš specijalnu rutinu, ali naravno uvek edukujem se i učim i savjetujem ljudima ono što je dobro i nekako da se prilagodi njima. Svako je nekako jedinka za sebe i tu nema ono kao je sad smo pročitali u nekom časopisu i to, ajmo sad svi da koristimo. To se potpuno slažem sa tobom, jer ja sam razgovarao na kanalu Snaga Bilja sa različitim vrlo ljudima koji se hrane vrlo različito u odnosu na mene, ali svi dođemo negde do toga da poštujemo izbore i uopšte filozofiju nekog drugog. Ja nisam lično ni vegan, ni vegetarijanac, ali poštujem to i pričao sam sa Nevenom Veselinović, recimo, koja je jako dobro i pametno obrazlaže svoj način ishrane i složili smo se u ogromnom broju stvari. Ajde da počnemo da radimo nešto. Dakle, za ovaj med nam treba 3 supene kašike, svake od ovih vrsta semenki. Ponovit ću još jednom. Susam, 1, 2, 3. Lan, 1, 2, 3. Suncokret, još jednom da ponovim, nepečeni sirovi, 1, 2, 3. I bundevina golica, nepečena, 1, 2, 3. Tu je i orah. A sad je malo, 1, 2. Nije da ćete baš, nije molekularna kuhinja da ćete nešto pogrešiti mnogo, ali 3 kašike oraha. E sad, pošto se mi nalazimo u tvojoj kuhinji, ti preuzmi domaćice mlevenje. Dakle, vrlo je jednostavno. Samelječe ovu količinu biljaka, još ćemo jednom ponoviti. Mlevenje. I, dakle, med tu služi kao konzervans. Naravno, ukoliko ne jedete med, pre... Ukoliko ne jedete med, ovo možete da koristite kao dodatak uz jogurt, da vam to bude doručak. Samo je važno kada ga sameljate, držite ga u potpuno suvoj i čistoj tegli u frižideru, jer lako užegne. Mi sad ovde imamo teglu u kojoj ima još malo meda, namerno je nismo prali zato što dodajemo med, nećemo sad da se foliramo za YouTube. Ove sve, možda bi bilo dobro da stavimo prvo malo meda. Ja to radim ovako. Inače, radeći na kanalu Snaga Bilja, opomenuli smo je da ne ležem. Imaš ubrus iza, slobodno. Da, dok sam radeći na kanalu Snaga Bilja, saznala sam jako korisne informacije. Prvo, čuo sam da ne bi trebalo med mešati nikada metalnom kašikom. Međutim, pčelari su mi rekli da je to zabluda, jer se med centrifugira u metalnim centrifugama. Tako da, prosto da znate... Za ovu kratko vreme... Opa! Opa! Evo ga.
neće se ništa desiti ukoliko koristite i metalnu kašiku. Ostavit ću vam ispod ovog videa link ka videu sa Markom Pećinarom iz Ljubiša, pčelarom mladim, fantastičnim. Ovo je bagremov med koji mi koristimo. Ja generalno za sve biljne lekove najviše volim da koristim bagremov med, jer je on najređi i najlakše se meša. Opa. E sad, to je to. E sad, šta radim? Ja bi ovom istom kašikom, samo okrenutom, to ovako izmešao. Dobijete jednu gustu masu koja fantastično može da se maže na hleb, recimo. Koliko jedete hleb, neki fini domaći. A sad vidite, pošto su se semenke utopile u med, onda tu fali meda. E tako. Već smo napomenuli da su jako važni ti mikronutrijenti. I zato sam pomenuo Rastavić kao najbolji biljni izvor silicijuma. Ova druga biljka koju imamo ovde je prvi doping u istoriji, ne znam da li si to znala. Ne. Da, ovo su koristili stari Grci na prvim olimpijskim igrama. Dobro. Davali su s učesnicima olimpijskih igara za izdržljivost. Ovo je zapravo pijskavica Trigonella foenum grecum, ili grčko seme, koja je jako dobar prirodni izvor što fosfora, kalcijuma, gvožđa, mangana i tako dalje. Tako da je vrlo korisna i može da se koristi za sve sportiste i za ljude koji imaju osteoporozu posebno. Evo ovo još jednom da izmešamo. Kada ste ovaj med izmešali, onda je važno da ga opet čuvate na... ne morate u frižideru, ali će da se mnogo stegne, ali na nekom tamnom mestu. I koristite po jednu supenu kašiku 3 puta na dan. Kada mešam bilo kakve biljke ili semenke sa medom, ovo nam više ne treba, ja onda volim da uradim sledeću stvar. Kad izmešam kašikom, onda teglu okrenem naopako i onda ona stoji neko vreme ovako, onda kad se setim, vratim. Sigurno nekoliko puta. Tako, i za 2-3 dana to se potpuno izmeša. Izmeša, odlično. Da se vratimo na čajeve koji se preporučuju ženama koje imaju osteoporozu. Dakle, Rastavić i pijskavica su specifični po tome što se kuvaju. Dakle, trebalo bi da jednu kafenu kašičicu Rastavića, jednu kafenu kašičicu pijskavice stavite u 750 ml vode. To kuvate jedno 2-3 minuta i kada skinete sa vatre, dodate jednu kafenu kašičicu lista peršuna, koji je fantastičan izvor gvožđa, fantastičan izvor kalcijuma, jednu kafenu kašičicu lista šumske jagode, koji je izuzetno lekovit i sadrži bor, koji smo malo pre pominjali, i jednu kafenu kašičicu lista maslačka. To se promešate, poklopite i osetite da stoji pola sata, procedite, i tu tečnost treba da popijete u toku dana. To bi bilo to što se meni tiče. Divno. E, a sad, pošto se mi nalazimo, ti si bila divna da nas primiš u svoju kuću i svoju kuhinju, mi ćemo sad da odemo u dnevnu sobu i ti ćeš da pokažeš ljudima, prvenstveno ženama, kako možemo da radimo neke jednostavne vežbe kod kuće. Dakle, ne moramo da plaćamo teretane, ne moramo da plaćamo skupe personalne trenere. Ti ćeš da nam pokažeš šta treba da radimo svaki dan da bismo ostali zdravi, da bi naše kosti i mišići, naravno, ali kosti prvenstveno, bile zdrave i da bismo predupredili osteoporozu ili je usporili ukoliko se ona pojavi. Da, jest. Može, dobro, može. Ajmo. Idem. Reci mi, ti si htela da se specijalizuješ na svojim, ovde, ovo je bukvalno tvoja soba. Ovo je plava za dečake, ali da? Da, plava za dečake, za goste dečake. Za goste, dobro. I za devojčice. Ti si htela da se specijalizuješ za žene starije od 40 godina. Jeste. Malo pa si rekla da si ti zaposlena žena i mama. Jeste. Dakle, one koje rade, koje nemaju možda dovoljno vremena. Može. Super. Tako da mislim da je jako korisno svi oni koji žele da te pronađu i da stupe u kontakt sa tobom, mogu to da urade. Ja ću im ostaviti linkove ka tvojim društvenim mrežama i ka tvom YouTube-u ispod u opisu ovog videa. Tako da nemojte se ustručavati, nemanje vremena, nemanje novca nije razlog da ne vežbate. To sam hteo prvenstveno danas da vam pokažem. I pre nego što počnemo da vežbamo, ja samo želim da se obratim mojoj mami. Mama, ukoliko ovo gledaš, obavezno da si ponovo počela da radiš vežbe, posebno ove koje ti Jasna pokazuje,
Velikim delom moja majka je predisponirana bila na osteoporozu, ona je jela ovaj med, malo je sad stala sa tim, malo je stala i sa vežbama, svi je kritikujemo da nije dovoljno fizički aktivna. Ja sad ovo sve radim, prvenstveno zbog moje mame. Pozdrav za Radu. Šalim se, ali naravno za sve žene i ljude koje ovo interesuje, sad ćemo da pokažemo neke jednostavne vežbe. E, ovaj položaj u kojem smo mi sada je jako loš. Tako da ćemo mi da ustanemo, jer smo mi kao da iskoristili da postavimo strunjače. E sad, pošto rekao si da ću ja malo više sada da se posvetim tim ženama 40 plus, jer sam i sama u toj grupi, u stvari već sam i u 50. Ja nisam u toj grupi, jer nisam žena, ali sam 40 plus, dobro. Ja treniram jako dugo, mislim, bavim se sportom od malena, ali kao fitness trener radim preko 27 godina. Tako da ako ja mogu toliko se ja bavim biljkama. E, to vidiš. Samo zamislite koliko je to treninga tih prethodnih godina. I zadajte sad sebi, ako imate nebitno preko 40, da naredni period života iskoristite da malo vežbate redovnije. Ono što je bitno na početku da uradimo je disanje. Dobro. Znači, udah i izdah. I to možemo da uradimo, uradit ćemo tri puta ovo disanje, izdah. I još jednom, malo da probudimo organizam. I izdah. Drugo disanje koje ja preporučujem je da se ovako ukrste prsti. Znači, dobro, ispod brade. Ispod brade se postave ruke, malo se noge olabave u zglobu kolena i idemo kroz jedan malo duži udah. Guramo laktove na stranu i unazad i polako glava ide unazad. Znači, ovde nema naglih pokreta i kroz izdah. I sad ovako malo idemo da zaobimo leđa, znači ovako kao da želimo da izdahnemo baš onako duboko od oza da izvučemo. Idemo sada još jednom i vratimo se u početni položaj. Idemo gore, udah. I izdah. Znači dugačak udah, dugačak izdah. Idemo, udah. Ispraviš se skroz i izdah. To. I to je super, na primjer, da se radi ujutru pored otvorenog prozora, ako imate čist vazduh. Da, ako nema PM čestica, 4 puta više nego što bi trebalo. Ti nemoj to radiš. Dobro, nećemo da kvarimo. Postavljamo... A inače, pre nego što nastaviš sa drugom vežbom, meni su sveštenici otkrili u crkvi, ja sam se stalno pitao kako stoje tako dugo. Oni imaju tačno taj, spuste malo kolena i zaključaju kuko, nekako imaju tačno položaj u kome stoje. U kome ti zapravo množeš mnogo dugo da stojiš, a da ne opterećuješ svoje leđa. Da, uvek, jer čim su ovako zategnuti, mi to zovemo zaključana kolena, znači ovako čim tu stavimo, to odmah, ajde kažemo, napregnuti su nam i mišići i sve, i onda jednostavno morate da rasteretite taj deo. I mi to zovemo i neutralni položaj, znači neutralni položaj kičme, neutralni položaj tela, znači da se stegnu stomačni mišići, da se stegnu mišići gluteusa, da se olabave kolena, težina je raspoređena ravnomerno na stopala. Postavljamo šake na ramena i krenemo kruženje unazad. Eto, možemo, na primjer, 5 komada da uradimo ovih. 3. Evo ga. I idemo napred. Isto. Znači, bitno je da sve bude onako i polako i odmereno. Znači, ove vežbe se ne rade... Brzo, ok, možemo da zaustavimo i dalje zadržimo. Ako neko treba, slobodno možete malo da protresete ruke. Spojimo laktove, tako je, i otvorimo. Idemo, spojimo, i otvorimo, i spojimo, i otvoren, još. Evo, može još jednom. Odlično. Super. I to spustimo malo, uvek se onako protresite. E sad ide jedna super vežba opet. Postavite jednu šaku iza glave, ovako, druga ide iza leđa. Dobro. I ovo je super opet vežba i za gornji deo tela, radi i ruke, manjem delu, ali otprilike ako onako malo iz glave aktivirate te mišiće, nadlaktice možete lepo posetite i ruke. Idemo. Zamenimo. Samo menjaš to. Samo menjam, da. Idem kroz udah i izdah. Udah, izdah, udah,
jesu ti labova kolena, malo spustiš se, tako je. Ajme još jednom. I bravo. I ovo je super onako. Jeste, stvarno je strano. Stvarno i za jutro ono je. Da, nije zahtevno fizički, a s druge strane osjećam sad svaki mišić, svaku koščicu da je na svom mestu. Onda možemo ovako da uhvatimo jednu šaku, drugom, i da, ja kažem, uvek glava u koš, znači nećete previše. Moram da te gledam, pa ću da radim. Znači, evo, tu sam. Dobro. Sada ću ja tebe da gledam. Ajde. Malo kolena, saliješ. Ovde bukvalno ovako napraviš udubljenje. Dobro. Ne ideš previše, ovako ide. Leđa. Leđa izlačeš, da istežeš leđa. Dobro. Nisu pravo, zaobliš leđa, skroz zaobliš i napred. Guram napred. I kolena savijena. E, vidiš, možeš i mene da pogledaš. Dobro, da. Možeš da biti lakše. Znači, isteže se gornji deo leđa. Jasno. I jako, jako lepo možeš to da osjetiš. Da, a stvarno samo gornji deo. Da. Super. Znači, ove lopatice, rameni pojas, znači tu krene i to je to otprilike. Dobro. I sada prelazimo malo na donji deo, da ne bude da samo radimo... Da radimo gore, da. Što se vidi na televiziji, nego je ovo dole, dobro. I dole. Generalno, ljudi koji su, ajde da kažem, u tim godinama, 40, 50, 60, nemaju 70, baš... 70, ajde da ne budemo ko ono diskriminatori. Ali ja znam stvarno super, mnogo aktivne ljude koji su i vežbaju i ono kao, kad ih vidiš tako nekim u prirodi, onda ono... Ja sam bio sa planinarskim udruženjem Kopaonik na jednom izletu gde je najstariji član imao 92 godine. To je fenomen. Znači, pičio je kao raketa na vrh planine, prosto te bila sramota, ono... Kao stidim se. Ali, za vas koji možete, znači, podižete jednu, pa drugu nogu polako. Dobro. Znači, tu probate da zadržite ravnotežu, da ne bude ono, hop, ja, greške. Ovo je greška. Jasno, stojimo pravo. Znači, stojimo pravo, mnoge su malo raširene. Dobro. Znači, dole stopalo u širini kukova i jedna, pa druga. Jasno. To može da se radi malo više i za mišiće, za oblikuse. Znači, da... Ovako, čekaj, spazi. Suprotno, eto. Ovako, to. Dobro. Aha. Opa. Sad, obično se dešava da ljudi baš vuku da pipnu to koleno. Ne mora. Znači, to je greška jer vi povlačite, izlazite iz tog položaja koji treba. Ovde. Bitno je da ovde se zarotirate. Znači, vidite ovo, ja se savijem. Neću da se savijem, nego hoću da... Nego da se rotiram. Da aktiviram ove mišiće. I onda tu nema potrebe. To je, vidjet ćeš i dole kad budemo radili vežbe za trbušne mišiće, isto fazon i... To je to. Dobro. Eto, možemo da legnemo i da iskoristimo. I da se odmorimo. Da se odmorimo od napornog rada. Ja sam pripremila i peškiriće ovde, da. Da obrišemo znoj sa umornog čela. Dobro. To. E, sada, kako možete da olakšate sebi, da radite vežbe za trbušne mišiće? Pre nego što počneš da nam pokazuješ vežbe, ovo mi je super što koristiš ove stvari koje svi imaju kod kuće. Dakle, ne treba da kupujete nikakve tegove, sprave, koje će vam posle služiti za odlaganje garderobe i bacanje stvari. To je obično. Najbolje stoje ispod kreveta. Tako je, da. Dobro, mi sad peškir uzmemo i šta radimo sa njim? Peškir. Možemo da legnemo na leđa. Evo, ja ću se okrenem ovako. Ajde, ja ću prvo da te gledam, pa ću da vidim. Znači, obično se žale vežbači. Joj, boli me vrat, zašto ovo, zašto ono, šta da radim. E, evo, jedna super stvarčica. Znači, obuhvati se peškir s jedne druge strane, znači da vam bude udobno. Laktovi su blago povijeni. Nećete ih vući ni nazad ka podu, ni ka licu. Lice treba... E da, to je super fora, uvek govorim mojima. Uvek razmišljajte da vas neko slika i da vam treba da se vidi lice. Znači, nećete da se krijete kad radite vežbe za trbušne mišiće. Znači, telo je ravno, glava u produžetku kičmenog stuba, gledate ne u plafon, jer će vam se glava okretati unazad. A i nema ovo ništa nevalja, na plafon. Nego gledate tu negde iznad kolena, ali ne vučete glavu. To je važnije. I podižete lopatice. Znači, samo ovo. Dobro. I to je to. Da, super. Ajde sa ti. Ajde sam ja. Ovako, znači, prvo ovako, stoje mi noge čvrste na zemlji u ovom položaju, je li tako? Sve stopalo su u podu. Peškir je tu, ispod vrata. Glava je u produžetku, gledam iznad kolena. Jeste, u produžetku kišu. Dobro, laktovi su tako, recimo. I samo podigneš lopatice. To. Bravo. Izdah je, kad se podižeš,
udah kad se spuštaš. Ajmo. A ne obrnuto, dobro. I izdah je gore, ajmo, izdah. Slobodno. Evo, tako da ti ne pada glava. Aha, otvori usta slobodno. Pogledaj. Malo i da zatvorim momčilo usta. Dobro je, okej. Okay. Jedna greškica dobre. Sad koja se javlja, to nije samo kod tebe, znači da očima se... Ne gledamo plafon, nego... Da, ne gledate, znači fiksirate pogled i radite ovo, jer čim vežbači krenu, znači odmah tu krene glava i pogled tamo, nema. Znači tu je jedna tačka i idemo gore i dole. To je obična greška kod tih, ajde da kažem, standardnih vežbi za stomačne mišiće koje obično svi rade. Ovaj, tako da, eto, pokazali smo ove neke super, osnovne stvari. Pa da, osnovne stvari. Evo može i ovo još jedna, na primjer, da držimo peške, na primjer, iznad glave i samo da postavimo tu do kolena. Dobro. Evo, isto fiksiram pogled. Ako hoćemo da radimo na stranu, evo, i opet angažujemo malo obliku se. Da. Istah. Strava je ovo sve. I ovo je stvarno super. Ovo danas što smo mi radili, ne znam koliko tačno traje ovaj video, ali ovaj vidjet ću kad bude gotov. A ovo je sve, nema montaže, sve idemo iz jednog take-a, što bi rekli profesionalnim jezikom. Ali generalno ja mislim da nismo vežbali duže 10 minuta. Ne. Nismo ni 10, možda manje. Dakle, stvarno svako ima 10 minuta u toku svog dana. Nikome neće ubediti da nema 10 minuta za ove stvari. I na ovaj način neverovatnu stvar radite za sebe, neverovatnu korist radite za sebe. Ovim malim počnite sa 10 minuta, onda ćete se zaraziti serotoninom, navući, da. Pre toga uzmete kašiku meda sa ovim semenkama. Imaćete još jednom tačan recept ispod videa i na kraju ovog videa. Pijete čaj od rastavića, piskavice, peršuna, jagode i maslačka. Fizički ste aktivni i borimo se prirodom, ne znamo kako drugačije. Ja ću da kad potrošim teglu meda da se javim kakvi su rezultati. Vjerovatno ću biti još čilija i zdravija. Šalim se, ako hoćete da vežbate sa Jasnom, ona je jedan pravi stručnjak. Ja sam danas imao tu privilegiju da budem u njenom stanu, u njenoj kuhinji, u njenoj dnevnoj sobi. Tu privilegiju možete da imate i vi. Ti ćeš razrađivati način kako ćeš raditi sa ljudima i pomoći im da relativno jednostavno, brzo u svojim kućnim uslovima, kratkim treninzima dođu do najboljih rezultata. Ako vas je, a verujem da je sramota, pošto je nekako sramota postala biti star u ovoj zemlji, i ne samo u ovoj zemlji, nego svuda na svetu, i nešto ne znam koliko će žena od 60 godina da se usudi da ide u teretanu, što je tužno, nemojte da mislite da mi je to super. I svaka čast onima koji idu, nastavite da idete, bravo, treba da vas ima više. Ali nekako prosto je neobično da žene tih godina idu u teretanu, ali to, još jednom ponavljam, nije izgovor da ne vežbate, nije izgovor da ne pijete čajeve. Sve mora, kontinuitet je jako važan, morate bar mjesec dana da se pridržavate naših savjeta. I a rezultati se vide posle prvog treninga. Želit ćete da odmah uradite drugi. Ja se osjećam odlično. Hvala ti mnogo na gostoprimstvu i hvala ti mnogo na ovim korisnim savjetima. Siguran sam da ćete Jasno vidjeti još na kanalu Snaga Bilja, da ćemo se baviti nekim drugim temama, a ja ti iskreno želim dobar početak u tvojoj youtuberskoj karijeri i karijeri na društvenim mrežama. Mislim da si zaista dobar stručnjak u ovom što radiš. Hvala. Hvala ti. Hvala što si došao, što sam imala priliku da te ugostim. Hvala i tebi. Hvala i vama što pratite kanal Snaga Bilja. Znate već, ukoliko želite da nas podržite, možete to da uradite vrlo jednostavno, tako što ćete podijeliti ovaj video sa ljudima za koje mislite da ih možda to zanima. Možete da nas podržite konkretnije, finansijski, putem PayPala ili Patreona. Ali bez obzira da li se odlučite i na koji oblik podrške se odlučite, drago mi je da ste tu. Ostanite zdravi još jednom i borimo se prirodom.